Crteži, slike, skulpture i drugi likovni mediji mogu da se vide tokom godine u Pirotskoj galeriji. Zainteresovani umetnici koji žele da svoja dela predstave i publici u Pirotu mogu da se prijave na konkurs ove ustanove kulture za narednu izlagačku sezonu. Konkurs traje do 1. septembra. Sve te prijave skupljamo, Umetnički savet to detaljno pogleda i verovatno će ovo biti negde polovinom septembra, već će se znati koji će autori biti u izlagačkoj sezoni 2024. godini. Trudimo se da to bude raznovrsno i svakako zanimljivo publici, a svakako da svako pronađe sebe u tom programu. Umetnički savet izabere 20 izložbi, ali se program tokom godine upotpunjuje postavkama povodom značajnih jubileja i drugim interesantnim izložbama. Tokom leta u ovoj ustanovi u julu izložba dela Jovice Ilića, potom i Dragana Mančića. U avgustu u galeriji i mnoge aktivnosti tokom drugog festivala Pirotskog ćilima. Da ćemo u okviru toga imati radionicu kao i prošle godine, bit će i ćilimarska radionica, bit će i izložba, to je sve nešto što će se dešavati ovde u ovom prostoru, mada i u celom gradu, dakle u dvorištu arhiva, program će tek biti osmišljen. U planu je da se organizuje i izložba skulptura Zorana Mojsilova, dodaje direktorka galerije.